Na bazenu se nalazi 50 ekstremnih izazova. Imamo jedan tajni izazov. Ali ove izazove sve neću obavljati sam, zato sam pozvao. A da bismo počeli izazove, moramo da uđemo u bazen, zato što su ovo izazovi. Kakav lik. Ja ne znam, on na ovom flamingu je po ceo dan. Dolazim da spasim brata. Beži, beži. Ja mislim da će meni najteži izazov da bude da uđem u vodu. O, brate, to što mi se stomak prepolovio na pola, mora da se trenira, ne vredi. Ladna voda, brate, baš. Ajde, ulazi više, Aleksandre, proći će večnost. Ajde, šta dobijem ako uđem u vodu? Poštovanje od mene. O, to je ono najmanje što mi treba. Nemoj. Ostavite lajk i sad ćemo otim dobiti. Aaaa, nemoj. Plati lajk. Dobro, ušao sam u vodu, dosta više. Za svaki neispunjen izazov moramo jednom drugom da damo 10 evra. Ko ima još u vodi 10 evra? Pošto je on gost, prvi počinje, šaj biraj. Zašto ja prvi da počnem? Izabrat ću broj 4. 4 je negde tamo. O, ne pome, ali ga. Pa ti si ga nadrljao. Moraš uraditi još 2 izazova. To nije dobro uopšte, a? Moglo je da bude gore. Lik je odmah dobio 2 izazova da radi za početak. Ajmo sada, biraj. Izabrat ću 16 i 23. Polako, pade mi, brat. Zrašio sam nešto. Šta je ovo? Naučare, brat. 16 izazova. Povlačenje konopca. Nemamo konopac, imamo nudlu. Tako da ćemo morati nudlu da povlačimo. Ti i ja se borimo međusobno na sredini bazena. Da vidimo ko će koga da povuče. Ovo je nudla koju ćemo da vučemo i moramo ovako međusobno. A ne možeš ti da imaš 2 osobe. Znači, flamingo je na mojoj strani. Kamerman kad kaže 3-4 sad. 3-4 sad. O, uvedio sam! Treba međusobno da se vučemo. Klizo! Izvuko se! Došao si do mene! Ej! Ali ja sam... Izgubio si 10 evra, zato što si prešao da mi se ko nudlu ponudio. On je ovo radio zubima. Ništa, ko je pobedio? Aje, iskreno stanj kad mi se kaže. Jedno je pobedio, on jedno ti. Kako je mogo on da pobedi kad je meni iskočila nudla? Pogledali smo sada video i ustanovili smo, ipak je meni ispala nudla iz ruke, tako da je ovo pobedi. Tu, idemo! Ali moraš da mi kupiš nudlu. Sljedeći izazov je broj 23, tako da idemo da uzemo 23. Evo ti ga 42, 39, 36. Pa koliko izazova ima? Verovo ili ne, 50. 23 izazov jeste subscribe izazov. Šta to znači? Pa to znači da je ovo izazov za sve gledalce i morate svi sada da razvalite subscribe dugme. Jer 70% vas ne prati kanal, tako da... Brzo se subscribe. Kao što ja udaram Matiju u glavu, tako udarite. E tako, vi udarite subscribe i pišite mi u komentarima, svima dajem srce. Prvi put da ja biram izazov, a ja ću da odaberem broj 7. 7 je ovamo, negde bi trebalo da bude. Plašim se, ljudi. Ne, to je 10! O! Uuu, sedmicom izgleda mnogo. 7, preskoči izazov. Biram 17 datum mog rođenja. Nije, zar nije 29. datum tvojeg rođenja? 17. 29. Moj je 29. Znao sam ja da je njegov 17. To je moj brat ipak. Izgradi kulu od plastičnih čaša. O, pa to je nemoguće uvoditi. Znaš, Peđa? Što? Ti gubiš 10 evra 100%. Uuu, te čaše su najgore za slaganje. Imaš ove čaše i od njih mora da napraviš kulu. Dobro, uzet ću ja 4. Ne možeš 4! Ne piše sve čaše si dobio. Ne piše sve, uzme sve čaše. Sve čaše. Ne. Flaminga koristiš. Ajde da vuci flaminga vamo. Kulu od karata. Kulu od karata, od čaša. Ajde. Ali vetar duvaca. Dobro. Pa, viš, vodu je sipo. Nemo, tako ne može. Ne piše nigde, ovo je kula. Jel jeste kula? Jeste. Evo kula od čaša. Evo ga. I nije uspeo, pala mu je kula. Iskreno, Peđa se snašao IQ 200, prošao je još jedan izazov. Kako bre, kako se on računaš? 30 evra. 20, malo pre 10, sad 10. To je 20. 10 sam pokušao da ukradem. Baden je toliko veliki da ptice misle da je ovo jezero. Gle ovo, on je pio vodu odavde. Sada sam ja na redu da odaberem broj i odabrat ću broj 50. To je poslednji izazov. 50. Namaži kosu kečapom. Ko to mora da radi? Ja. Ceo video ima da mi kosa bude od kečapa. Evo ga ovde je kečap. Ima ovaj običan. A ima ovaj i pizza kečap. Nosim mu oba. Dok čekam kečap, ja sam se osušio gore i opet moram ući u vodu. Ne, flamingo da me udara. Ovo će biti baš fujasto. Ja se samo nadam da neće biti gorih izazova od ovih... Gle ovo, gle ovo, gle ovo, gle ovo, ovo je... E,
Beđo! Ja se ugušim, brate, klaustrofobično. Gle, sad ću se popati. Šta je ovo? Bravo, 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 Peđo, bravo. Uspio sam. Evo ga, ketchup. Lol, pizza ketchup, taj najviše volim na glavi da mi bude. Ne, ne, nemoj, brate, neće imati za moju glas. Aaaa, pravo sam se malo pre. Još nismo ispunili izazov, mora još. Kako izgledam, Šmigo? Bljak! Ako je neko sad poručio picu, vidi se da je ovo pica. Ništa ne. Aleksandre! Aco, fuj! Diraj sljedeći broj. Sljedeći broj neka bude 29. Ja 29 ne vidim ga, to u žuto. Vidim ga ja, ne brini se. Borba za jaje. Cilj zadatka je, ti imaš svoje jaje koje ćeš da držiš, ja imam svoje jaje i ti ja se obaramo i ne sve. Fuj, zašto imam kečap u sebi? Ajde da se borimo za jaje. Evo ga jedno jaje. Imam ovu ruku, jako čudnu, koja kao ovako se stisne. Jaje će da stavi unutra, mislim to će on da uradi i on ovo jaje mora da sačuva. A ja moram da mu ga oborim u bazen. Mogu ti gađi me tim jajetom? Ne možeš da me gađaš jajetom, uzmi i stavi ga na ovu ruku. I kad kažeš da si spreman, ja te napadam. Čekaj se li dođe? Ne, ako ti padne, gotovo, izgubio si izazov. 3, 4, sad, kada naš? Ja moram da mu oborim jaje! Prema je uspresa! Sačuvao sam jaje! Tako da je jaje ostalo živo i zdravo. Ali Peđa izgubio izazov, tako da Peđa, dužao si mi 10 euro. U, ne znam da li da odaberem tajni izazov koji se nalazi ovde. Ali se boji malo, tako da ću kasnije ostaviti tajni izazov, a sada ću da odaberem, evo, 34 ovde. Uuu, nešto mi ode, nije dobro. Šta? Preskoči, a taj, ne. On zna ovo 100%, čim ovako pogleda, znači. Ne za Peđa, ja sam pravila ovo. A ti? Ti si sledeći, ajde, koji izazov biraš? A ja ću 43. I ti preskoči. Pa, gledam se to. Ne, Peđa, gratis dobiješ dva. Peđa je dobio dva izazova, tako da jedan vraćamo. 43 je njegov izazov. Obuci mokru majicu. Uuu, to baš i nije dobro. To sam već radio. Ali nijednu drugu majicu ne smiješ da obučeš sem Defko. Uuu, može, može Defko vodootporan. Evo je Defko majica, nju ćemo da potopimo i nju Peđa mora mokru da obuče. Žao mi majice, ali aj, ne ves. Evo je. Mnogo je teško obući lažu majicu. Stvarno ovo je, ja sam mislio izazov je da ti bude lako. 15 sekundi da je obučeš i vreme ti kreće sada. Ajde. Ajde Peđa, si našao kraj za vreme. Sad, sad. E sad, ajde, kreće sada vreme za Peđa, ajde, žao mi ga, evo, oblači majicu. A kad smo već kod Defko majice, veliki pozdrav za Relju, Viktora i Vuka. Hvala vam puno što ste napravili moje majice. Peđa je uspeo, bravo Peđa! Gle, mokru majicu, ćeš sada imaš do kraja videa? Pa ne bih baš evo. Ali ako je u pitanju Defko, nosit će do kraja. Biram izazov broj 1. Preskoči izazov. Nemoš. Šalim se. Sačuvaj loptu. Kao što je on malo prečuvao jaje, ja sada moram da sačuvam loptu. A koju loptu od ove dve? Koju god. Obe. Aj, bela mi je manja, tako da ću belu da odaberem. Stavljam je tamo. Čekaj, čekaj, nije još počelo. Idi tamo. Vreme kreće sada, imam 30 sekundi. Idemo. Moram da izbaciš kapa njera. E, izmislio je pravila kukom igre. Dobio je 10 evra, Peđa, koliko je to ukupno? Na 40. Ja ću da izaberem 36. A što vi nekada skinete sami nešto ili ja moram? Ne zna on da skine, on ne zna. Je znaš ovo da pročitaš? Napuni brže pištolj na vodu. Nas dvojica trebamo sada da se borimo ko će brže da napuni pištolj na vodu. Prvo da ispraznimo oba pištolja, ovaj nema ništa. Koji pištolj biraš od ova dva? Pa izabriću manji, zato što nekako očigledno će pre da se napuni. Sam se na njemu uopšte dao da on bira pištolj kada se očigledno vidi da je ovo veći pištolj. 3, 4, sad! Gde se ovaj pištolj puni? Ovo se napuni za sekundu ovaj veliki. Evo ga, napunio sam. Pa ja sam pre tebe. A, nemoj u glavu da me prskaš. Kako je ovaj pištolj dobar, on se samo napuni za sekundu, ovo se otvori i to je to. Bukvalno baš je dobro napunio. Ja se i dalje osjećam na ketchup, ljudi, imam ketchup u kosi. Nemoj da trljaš više od... Vidiš da imam! 44. Evo ga, već piše, šta piše?
Preskoči izazov. A, ovo je namešteno. Ja tražim da se glasa jer ovo je nemoguće. Ja sam povređen ovde. Bira izazov, ajde, odaberi neki. Odaberi neki odavde. Pa dobro, on bi izabrao i takve izazove, pošto nema ništa. 25. Mislim što bi volao da preskočim izazov. Sljedeći izazov... Kako ti kad on bira? Dajem Beđi da on odabere za mene izazov, ajde. Borba na flamingu! Ovo je jedan od najjačih izazova koji mi se najviše sviđa. Peđa je trenirao ceo dan za ovo. Da, on je trenirao, on se popio na flamingu, a ja? Pa ja isto trebam da budem na flamingu, dođi vamo. Pa doteraj ga vamo, ajde. Ajde, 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 ajde. Kako je glup, imam ljudi, najglupijeg brata imam. A ne može Peća, ti si prvi pao. Sad će Novke novo pravilo usred. A ne može, nije novo pravilo, nego oni ne razumeju mene. U bojica trebamo da čučimo, a ne onda stoji, nije fair. Peđa ima 15 sekundi da me obori sa flaminga, vreme kreće sada. Mislim da nije uspeo. Šalim se. Dobio još 10 eura. Bravo. Idemo malo dole. Ne, sad ja njemu biram izazov. Opet nova pravila. Da li Peđi da odaberemo misteriozni izazov? Može, ajde. Neću, žao mi. Možda su neke pare u pitanju otvori. Unutra može da bude nešto dobro, može da bude nešto mnogo loše. Popi flašicu vode za 7 sekundi, Tomasa žeda. Samo ne bi volio da bude ta flašica napunjena iz ovog bazena. Nije. Ali je voda stajala ceo dan na suncu. Ovo je vrelo. A, ja. Drži. Tek malo da provo da... Ne, vodu, ja puj, brate. Znaš ti koliko je ovo prljava voda? Dobro, šta ima veze s tim? U, nova je, to je dobro. Ti kažeš kad kreće vreme. Vruće, pa nije, ne. Ne smiješ da kreš da piješ, ajde. 3, 4, sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sedam, istekao ti vreme! Ali je vrelo. Nisi uspeo, brate. Uj, Peđa mi dođe 10 evra za ovaj izazov. Tamo gde stane flamingo, to je moj izazov. Ne! 28. Neću, 28. Ja nisam došao ovde da izgubim. Daj mi taj jedanstveni izazov. Da vidimo šta je taj. Jesi siguran? Da, 100%. Daj mi taj izazov. Svi ljudi bacite lajk za ovo. Prenesi brata kroz ceo baze. Ma slavio me, zezaš, ko je ovo pravio? Ja. Šta ti ovo znači? Da ja nosim njega što ima 100 kila. Ajde. Da im se. Ula, na veđa, tako? Da. 3, 4, sad. Beži ovog flaminga. Znate koliko je težak, Peđa? Evo, prešli smo jedan krug. Mora još jedan krug. Mogu bi ovako češćac. Da. Iha! Izgubit ćeš izazov! Ja moram... Do merdevina! Evo ga! Nije žab višu te tamo. Ovo je bukvalno najteži izazov. Ajde, ja ću dotvorim zatvorenih očiju. Opa, 28. Da li poznajete nekog u društvu koji izmišlja pravilo tokom igre da bi on pobedio? To obavezno napišite. Plivanje bez ruku! Ide Peđa do kraja i sada će probati da prepliva ceo bazen, da se okreni i da ode na drugu stranu. Ma jeste sad! Bez ruku! E, nećeš, kako unazad? Ne unazad, unapred normalno plivaj. Od početka, Peđa, od početka. Ajde, plivaš. Ajde, Peđa! Ne, ruke nazad! Ne, ruke, upotrebljavaš ruke! Ljudi, pišite da li upotrebljava ruke! Ne da hodaš! Peđa, ne da hodaš! Pa nema od njega ništa. Pa tonem! Al plivaj stvarno! Nisi ispunio izazov, Peđa, nažalost. Kako ne znaš bez ruku da plivaš? Ništa, Peđa nije ispunio ovaj izazov, tako da ja dobijem još 10 evra. Ovo je jedan od lakših izazova i on ga nije uradio. Jel ima 21? Jesi spreman da čuješ? Prospi brašno po sebi. Au, ovo mi se čini zanimljivo. Ovo mi se čini najzanimljiviji izazov do sada. Tu je brašno, tu je činija i sipamo. Ne toliko brašna, brate. Šta ne toliko, bre? Opet on izmišlja pravila. Ajde. 3, 4, sad.
Ček da pokupimo. Jel imam brašno po sebi puno? Nemaš, nemaš puno. Ne, nema. Švigo, dođi u Zagreb, daj moj. Ne. Ne, Aco, zašto tu? Ja mislim da je ovo najodvratniji izazov, brate. Što ću te pokusiti, sad ti biraš izazov. Evo, ja ću ti izaberem izazov broj 20. Joj, Novke, naš, znaš šta ličiš? Nemo, nije liči. Dođi. Skoči u gumu! On je spreman na ovaj izazov, gle kolicka je guma, gle koliki on. Moraš da skočiš u nju, ajde! Nestadi guma i peđa. Uspio sam! Stvarno je uspeo! Ajde, probaj opet. Daleko je mnogo. Ajde, nije daleko, ajde. Može. Ne mogu da izađem, ali sam ne pomozi mi. Pa izvadi mu gumu! O, brate! Sljedeći izazov je 39, koji ću ja da odaberem jer sam ga vidio malo pre. Plivanje. Pa kako da plivam, ajde reci mi. Da plivaš, da ti glavu vodi dole, da gnjuriš i da plivaš. O, nemo to, plivanje, nije gnjuranje. Ne, žensko plivanje hoće. Žensko? Ajde. To je ovo? Da. Ne znam. Nemam pojma. Ja barem znam da plivam. Pa ne znam da li tako žene plivaju. Ima, koneka riba. Možda čak i ovo najgore plivanje. Mislim da je dosta plivanje. Do flaminga otplivaj. Šta radiš, Aleksandre? Može se reći da je ispunio izazov. Evo, udavio sam se pri kraju. Sada ja otvoram sljedeći izazov, a? Ajde, izabraću 19. Topi led od tela. Brate mili. Kako je topi led od tela? Dok ti čekaš svoj led, ja izvlačim novi izazov. Aj, ovo je 22 što je bio pored tebe. Koji je ovo izazov? Roni ceo bazen. Ne mogu, ja imam masku, Peđa. Dobio sam izazov da ronim ceo bazen. Ali u jednu samo stranu, ne mogu... Dobro, ajde pa bilo koju stranu. Jao, brate. Daj vam još brašno! Imaš kako hoćeš, bukvalno ti je cela glava u brašnu. Prolazi ti izazov, imaš 30 sekundi da poroniš ceo bazen odavde do tamo. Uuu, ljudi, on možda čak i zna da roni. Nema šanse da će uspjeti do kraja da uradi. Jao, sad je skinuo sve brašno sa glave. Ajde, još malo imaš, još malo. Uspjeće. Da, ali roni... Bravo, uspio si. Možemo da kažemo da je ispunio i ovaj. Ja ću da izvučem sada jedan izazov dok mi ne dođe led. Ja sam ga iscepao skroz. Šta je ovo? Preskoči izazov! Uidemo! Ovo mi se najviše sviđa do sada. Možda jesi preskočio izazov, a ti sada dolazi led koji ne možeš da preskočiš. Mislio sam da smo to zaboravili. Ne želim led. Hajde skini majicu sada. Jeste to videlo? Ne znam. Potakla sam se. Gle ovo, teže skinuti majicu nego obući. Kockici ili krugovi? Krugovi. Ne krugovi. Imam se u bazin dupane, hladniće. Znaš koliko je ladno? Baš je ladno. Topi to. Znaš koliko je ladno? Vidi, pa imaš još, Peđa. Da, ali ne celu kutiju da otopi. Gle, led na sve strane. Aco, ne, Aco, ladno je. Sad je led svuda po bazenu i samo uzeš i baciš ga na peti. Ima ovdje još leda, ali iskreno, mnogo je težak izazov, tako da, Peđa, bravo. Dajde odmah odavde, 45. Sladoled izazov. Jao, brate, šta je to? Ti izvlači sljedeći izazov. Ajde, izvučit ću 48. Ovo neće se odlepi nikako. Pimpuj sa loptom. Pa to je lagano, brate. Bukvalno, to je najlakši izazov. Gdje je lopta? Ne, tako da izvlači. Ući će nam bazen, brate. Evo ga, Peđa sa loptom. E, sada treba da pimpuješ sa njom glavom. Koliko treba da ispimpuješ? Glavom, bar pet. Bar je pet. Ma nemo tebe leba, ajde. Jedan, dva? Nije dva, ajde. Niša! Jedan. Peđa, izgubio si izazov. Kako ste dosadni više, znači najgore izazove ja dobijem, a vi sve lagane. Da. Jede sladoled i sve mu je teško. Jako je težak izazov. Ovo je nemoguće. Ja ne bi ovo smio zbog proteza, nema šanse da sam. A on to radi, nema ja ne. Oduce. Daj mu 10 evra, ovo je mega teško. A ko sad birao izazov? A ja biram izazov, ali ja hoću izaberem sladoled. Nije, ja sam odabrao sladoled, pa si ti birao ovo, ja biram izazov. Znači šta trebam ja da radim? Ja trebam izaberem, a? E, ti. Ajde, biraj. Što si uzao taj izazov da ga otvoriš? Moj izazov. Ljudi, on je krenuo moj izazov da uzimao. Balansiraj na flamingu. Ja, inače, obožam moj flamingo, tako da mi to neće biti problem. Ja mislim da sam ja trebao sad da radim izazov. Ajde, balansiraj! Popri se, moraš da mi stavim. Ustani i tako 10 sekundi, ajmo. Kreće ti vreme, ajde. Ajde, možeš, ajde.
Mislim da nije ispunio izazov iskreno. Ne! Ko je sad si uradio jednom flamingu? To je zaslužio. Ajde, ja Peđo, biraš izazov. Kako je on radio izazov? To viš da radi samo on izazov. A ja ću 30. Izađi iz bazena bez ruku. A to znači samo jedno, da više ne moraš ni da se vraćaš. Ti ostaješ. Ko? Ja da ostanem. Obraćam se flamingu. Predrži mi sladoled. Dobro, predržat ću. Da izađem iz bazena bez ruku, ako se razbijem... Ajde, izađi više, bre. Gle, ne može izađi, gle indijanac. Kako bi volao sada da padne? Ne. Peđa, ljudi, ja ne smijem, ja odustajem. To znači da sam ja pobedio? Ne. Evo tebi, sladoled. Šta je ovo? To je moja majica, daj mi. Neka je tu, ajde. Sljedeći izazov ću ja da otvorim, to je 46. A, sad će se vidjeti. Okupaj se! Imaš ovamo šampon, da se okupaš u bazenu. U bazenu da se okupam? Ne, ja ću, ja idem kuće da se okupam. Došao sam ovdje da snijem izazove, ti mene teraš na neke stvari, ne znam ja. Ode on? To znači šta, kao smrdi. Dostavi on mene samog ovdje da uradim ostatak izazova. On mora inače sve pare da mi da i ovo je jako ružno što je otišao. Ja biram izazov broj 9. Je moguće! Šta sam dobio? Sljedeći izazov, šta sam dobio, ne znam. Da ostaneš u bazenu. Samo pogledajte moje ruke. Jel to normalno? I da ostanem u bazenu. Dobro, onda možeš i ti da ideš. Nijedan više izazov neću da radim, znači ostajem ovdje do sutra. Ćao. Neka ga on ovdje, a vi pogledajte neki od ova dva videa.